Nina Mitić, pomoćnica ministra za ljudske, manjinska prava i društveni dijalog, na čelu sektora za antidiskriminaciju, politiku i unapređenje rodne ravnopravnosti. Evo, ovim putem zahvalila bi se pre svega i Smederevskoj Palanci što je bila domaćin današnjem skupu. Pokazala se kao dobar partner, kao primer dobre prakse. Zašto je važno otvoriti vrata mladim i obrazovanim ljudima? U ovom slučaju, da, to jesu Romi i Romkinje, ali trebamo da imamo fokus na mladim i obrazovanim ljudima i da gledamo, kao što je politika same Republike Srbije, dakle, kako i na koji način zadržati te mlade ljude u svojoj zemlji. Evo, upravo ovo je jedan od tih načina. Ovo smo se do sada radili, dakle, putem projekta, odnosno uz pomoć saradnje GIZ-a. I nadamo se da će ovo biti, da kažemo, jedna dobra praksa, kako i na koji način, dakle, ćemo zadržati u državnim institucijama i imamo projekt, odnosno da postane institucionalno zapošljavanje i Romi i Romkinja, ali i drugih osetljivih društvenih grupa, jer verujem da je ovo primer da bez obzira što neko pripadnik, dakle, bilo koje osetljive društvene grupe, da to ne treba i ne sme da bude diskriminacija i da ne treba i ne sme da bude jedna prepreka za zapošljavanje i da svakako je to kažnjivo i dokoliko se to dešava, i to sam u više navrata spomenula, to treba da bude prijavljeno i jednostavno preneto u javnost, jer to ne sme da se dešava i da je nekako nije ni slučajno što smo danas ovde. Danas je dan nulte tolerancije prema diskriminaciji i upravo neka to bude poruka da smo i svi jednaki među jednakima i da se prosto i na ovakav način borimo protiv diskriminacije. Smederevska Palanka zaista, evo sad neko moje lično iskustvo je da je u nekih proteklih par godina zaista se vidi nakon na prvo oko, dakle, ogroman napredak Smederevske Palanke i da to negde treba da bude put kojim trebate da idete. Dalje dovoljno nije, dakle, uvek može bolje i to jeste naš cilj, dakle, ne samo Smederevskoj Palanci, nego bilo kojim državnim institucijama. Sa GIZ-om mi kao ministarstvo, dakle, radimo samog osnivanja ministarstva. Kažem, nažalost, se projekat završava za mesec dana, nepunih mesec dana, ali mi ćemo svakako nastaviti da radimo u nekom drugom obliku, kroz neku drugu saradnju, jer se pokazalo kao dobar primer prakse, sjajni su rezultati. Da li je to osnaživanje nevladinog sektora, da li je to, dakle, mapiranje gde se vrši diskriminacija, kako izvršiti preventivu upravo diskriminacije, koji su to zločini iz mržnje. Dakle, to je sve mapirano negde na lokalnim samoupravama koji su učestvovali u ovim projektima. Učestvovali smo u samom popisu, dakle, gde nam je uz pomoć GIZ-a, dakle, sad u 2022. godini, gde možemo slobodno kažemo, možemo se kažemo u okvirnim brojkama, jer nemamo zvaniče, dakle, izveštaj, ali ako kažemo da je bilo negde oko 148.000 2011. godine, dakle, deklarisanih Roma i Romkinja u Republici Srbiji, a da danas imamo preko 500.000, složit ćete se samo taj rezultat i ta brojka značajna i da trebamo nastaviti u ovom pravcu, ne samo putem projekta, dakle, to nije održivo, nije trajno, nego trebamo da nađemo način kako da osnažujemo pripadnike osetljivih društvenih grupa, da pokucaju na vrata, jer vrata Republike Srbije i vrata državnih institucija su otvorene i ovo su primeri gde pokazujemo da jeste otvorene i da su dobrodošli. Gordana Kostić, načelnica opštinske uprave opštine Smederevska Palanka. Kao što ste imali prilike da vidite, opština Smederevska Palanka, samim tim opštinska uprava opštine Smederevska Palanka je učesnik u programu podsticanja zapošljavanja visokoobrazovanih Roma i Romkinja u jedinicama lokalne samouprave. Mi smo učestvovali u ovom programu, imamo jednog zaposlenog koji je diplomirani ekonomista. Kao što ste mogli zagušiti na sastanku, rado smo se odazvali i učestvovali u ovom projektu i vrlo smo zadovoljni i mi kao uprava, a nadam se i sam korisnik ovog projekta, što ste mogli da čujete i u razgovoru sa njim. Činjenica da smo učestvovali u ovom projektu je zaista, govori mnogo o tome da, kao što smo mogli da čujemo i danas, da Republika Srbija odvaja značajne sredstva i čini značajne napore da se između ostalih marginalizovanih grupa i Romi, visokoobrazovani Romi, uključe u naš sistem, pogotovo u sistem koji pokriva lokalna samouprava, odnosno u javni život i javni sistem
i javna preduzeća i javne ustanove i samu opštinsku upravu. Što se nas lično tiče, mi smo otišli malo korak dalje, što bi se rekla, moram da se pohvalim i da kažem, naš Stanoje Simić, diplomirani ekonomista, je nakon isteka 3 meseca koje je pokrivao GIZ, da tako kažem, dobio rešenje o zapošljavanju na određeno vreme. Dakle, već prateći sam program, realizujući program, mi smo Stanoje uveli u sistem opštinske uprave i on je sada trenutno zaposlen na određeno vreme u odeljenju za finansije. Nadamo se da nakon isteka ovog projekta Stanoje ostane i dalje kod nas, što ovaj program samim tim čini i održi. Stanoje Simić, službenik u odeljenju za finansije, diplomirani ekonomista. Prezadovoljan sam ovim projektom. Voleo bih da i drugi se uključe, drugi Romi, i preko toga da se vidi bolji položaj Roma i drugih marginalizovanih grupa. Vrlo značajno za moju egzistenciju, pošto dolazimo iz siromašnih kategorija i baš je vrlo značajno i za egzistenciju tako moje porodice, tako i u moje romske zajednice. Putem obrazovanja si viđeniji i uspešniji i možeš nešto da učiniš za svoju zajednicu, a ovako ako nemaš obrazovanje ne možeš ništa da učiniš. Moje ime je Danica Belić i ja sam savjetnica u programu Nemačko-srpske razvojne saradnje, inkluzije Roma i drugih marginalizovanih grupa. Program je počeo krajem oktobra 2018. godine i traje do kraja marta 2023. godine sa glavnim ciljem da osnaži strukture i mehanizme za implementaciju nacionalne strategije socijalnog uključivanja Roma i Romkinja na lokalnom nivou. Projekat je aktivan kako na nacionalnom i naš politički partner jeste Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, ali takođe i lokalne samouprave gde se u stvari implementira i u oblastima zapošljavanja, u oblastima antidiskriminacije i takođe ekonomskog osnaživanja. Ovaj program koji se realizujemo u saradnji sa opštinom Smederevska Palanka takođe pokazuje jedan značajan uspeh i na koji način i koji su u stvari modeli za zapošljavanje visoko obrazovanih Roma u javnom sektoru koje je u stvari negde i prepoznato kao izuzetno važno za zapošljavanje. Od seta aktivnosti koje smo podržali u ovom programu, koji uključuje zapravo različite vrste prekvalifikacija, dokvalifikacija, takođe i pokretanje sobstvenog biznisa, ovo nam je zaista bio jedan pilot program koji uključuje 20 jedinica lokalne samouprave i koji u stvari pokazuje jedne zapažene rezultate. Upravo smo imali razgovor i sa kandidatom, kao takođe i sa mentorima i naravno sama opština je dala podršku programu, aktivno učestvuje u implementaciji i nadamo se da će se u ponovljenom programu ponovo uključiti. Znači, nakon završetka ovog projekta, od 1. aprila počinje novi projekat koji se zove Socijalna inkluzija i koji će u stvari uključiti primere i najbolje prakse iz 2 GIZ-ova projekta. Znači, jedan je inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa, a drugi je unapređivanje socijalnih usluga za osetljive grupe, tako da će u stvari od 1. aprila jedan novi projekat koji koristi najbolje znanja, to je stečena znanja i najbolje primere prakse nastaviti u stvari da se realizuje. Ja sam Nenad Vladisavljević, zadužena romski student, i mi smo deo ovog projekta, odnosno programa za zapošljavanje visokoobrazovanih Roma i Romkinja u jedinicama lokalne samouprave. Mi smo dobili ulogu da administriramo ceo postupak, da budemo posrednici između lokalne samouprave, GIZ-a i ministarstva, da praktično budemo administrativna tačka projekta, ali i da pomažemo mladima koji se zapošljavaju, pa i onima koji nisu mladi u jedinicama lokalne samouprave, da im pomognemo u procesu prilagođavanja i da im podržimo ukoliko naiđu na neke prepreke na tom putu i zaista do sada je sve teklo glatko, nemamo u vezi toga da kažemo primedbu i da se žalimo. Zaista smo zadovoljni kako projekat teče. Sofija Osmanović, šef odseka za unapređenje položaja Roma u Ministarstvu za ljudske i manjinske prava i društveni dijalog.
S obzirom da smo i mi bili inicijatori samog programa, možemo da kažemo slobodno da je ovaj, da kažemo, pilot program jako uspešan bio. Ono što mogu da kažem da smo potpisali 20 memoranduma o saradnji sa jedinicama lokalnih samouprava i da je preko ovog programa obuhvaćeno 26 visokoobrazovanih Roma i Romkinja. Naravno, nama se sad projekat završava 31. marta, ali ono što je cilj iz samog ministarstva jeste da nastavi da sprovodi ovakve programe, a između ostalog i da pokušamo da napravimo pravu inkluziju Roma i Romkinja u jedinicama lokalnih samouprava stalnim zapošljavanjem. Posle ovog programa negde nam je, da kažemo, cilj da zajednički pokušamo da prosledimo inicijativu i ka Ministarstvu financija, ali i ka Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, da ove visoko obrazovane mlade Rome i Romkinje ostavimo na radnim pozicijama na kojima su trenutno angažovani.